Znaš kako to izgleda u našem primjeru? Pošto smo mi relativno mali izdavač i ja imam od početka tu ideju i to sam rekao i kad smo počinjali, kao ja bih volio da objavljamo samo knjige koje se meni dopadaju. Važi. Ne, ali pazi sad. Ono što ću reći, znači, to jeste uspelo zato što mi nismo porasli. Da smo porasli, možda bi tu bilo nekih većih kompromisa. I dalje postoji svake godine minimum 20 knjiga kojima se ja oduševim i koje ću dobijem. Ono što te tržište nauči jeste da između dve dobre knjige izabereš onu koja će bolje proći. Što mi je nekad žao, jer zaista postoje autorke, autori, knjige koje sam ja pročitao i koje su me oduvale, ali sam bio vrlo svestan da je to jedna teška hermetika i da to ne dobacuje do neke prevelike publike. I rekao sam, ok, ovo je super, ostavit ćemo za neka bolja vremena. Ili nekih objavi neko drugi. I to se dešavalo. Uzmu ljudi objave, dešavalo se da objave, da prođu bolje nego što bismo mi prošli. Jer to je jednostavno druga izdavačka kuća, je bolja kuća za tog pisca. Više leži. Ono što sam ja negde naučio jeste da prosto relativno naučio, da osetim ipak između, kad čitam nešto, što zadovoljava moje standarde i meni se dopada, a da ima određeni komercijalni potencijal, ne pričamo da može bude bestseller, ali da ipak pokrije sebe, nešto zaradi, to je u redu. Dešavaju se situacije koje su vrlo smešne. Da recimo, par puta se zaletiš pa kažeš, uf, ovo mi možda nije baš 100% po mom ukusu dobra knjiga, ali jebote, ovo će se prodavati. Da. Nikad se nije prodavalo. To naučiš da treba ipak sebe da slušaš, a imao sam situacije, recimo, evo spomenuću ovu knjigu Tirza, Arona okay. Grunberga, gde sam ja prvo pročitao prikaz Miljenka Jergovića. Okay. I onda sam je zvao kolegi u Hrvatskoj da mi pošalju PDF da ja to pročitam. Oni su mi poslali. Ja sam pročitao, na hrvatskom, da. I ja sam pročitao i kao, znaš kada ono, ostaneš bez reči, da. Kažeš, kako je ovo remek delčina od knjige, ja ovo moram da objavim. I onda, znaš, onaj, sad imaš anđela i đavola, znaš, ovi ti viče kao, ba si lud, ko će bre ovo da čita ovo, ludilo knjige. Ja sam ti pisao za tu knjigu. Ta knjiga je meni stvarno nešto posebno. Recimo, ja treba da idem na odmor ovih dana. Aha. I jedno čekam da krenem, jer sad imam spisak knjiga koje na odmoru da čitam, ona mi je na spisku zato što sam počeo da čitam i bio fuzon u jebote, ovo je do jaja. Jeste. Ali mi ono, uleteo Krokodil festival, uleteo... Ta knjiga te zahteva. Da. Ali ćeš je pročitati 3 dana, znači obećavam ti. Ali ja sam tu knjigu... Ali sam za Krokodil morao pročitam 20 nekih drugih knjiga. Da, znam što to znači. Stoji na spisku. Vidi, ono, bio. Znam što znači. E, i na kraju sam bio u fazonu, ok, znam da Holanđani daju neki grant za prevod, pokrićemo deo troškova, ajde, rizik se smanjuje, ja ovo moram da objavim, znaš iz kog razloga? Ja ne mogu sada da dozvolim da ljudi ovde u Srbiji ne mogu to da pročitaju sad kad sam ja pročitao i kad znam koliko je dobro. Jer ja mislim da je ova knjiga mnogo važna. Objavimo je, evo sad ide drugo izdanje uskoro. Dakle, knjiga, jednostavno, znaš šta se desilo? Bukvalno 10 nekih influencerki, influencera, ovih bookstagramirki je to pročitalo i otkinulo. I krenulo da piše ono ovakve postove o knjizi da, i bili su u fazonu, ovo je knjiga koju ne mogu da vam preporučim jer je toliko neprijatna, ali je jebeno remek delo. Pa kao ako imate hrabrosti, bacite se u to. I znaš šta se desilo? Knjiga je planula. Da. I ja, meni je srce prepuno. Ja, ono, to je tako jedan divan čin subverzije kad ti takvu knjigu, mislim, po znacima navoda, podvališ čitaoca. Da, ali je zanimljivo, znaš, sad kad govorimo, recimo, to je, on je holandski pisac, beš, yes, tako, yes. Da, znaš, i sada, znaš, recimo, ne pamtim kada sam posljednji put pročitao nekog holandskog pisca, znaš. Pa, takozvani mali jezici. Pa da, takozvani mali jezici jeste to, s jedne strane, ali s druge strane, na velikim jezicima sam počeo da primećujem ono što me privuklo zapravo manjim jezicima, nažalost, moram kažem tako, jeste što su zemlje da kojima su veliki jezici počele sada da prave političke kompromise. Absolutno. Sa svojim izdanjima i sve je manje naslova koje me zapravo zanimaju. Odnosno koji su dobri. A vidiš neku agendu iza toga, vidiš nešto, aha, ovo će se prodavati. Recimo, ili ovo Francuzi će... Francuzi su počeli, ne kažem da je loše, ali nisam sad ovog posljednjeg dobitnika Gunkura, to si sad objavio. Sar je dobar, sar je jako dobar. Nisam pročitao, stoji mi kod kuće, ali vidim da je sad počelo recimo sa Francuzima to kao pranje kolonijalne prošlosti na neki način i sada ono da ono piscima sa afričkog kontinenta koji se bave temama oni guraju ih u prvi plan, što je sa aspekta političkog ono i kao društvenog veoma važno. Jeste. Ta neka pozitivna diskriminacija mora da postoji.
U njegovom slučaju je to ispalo super. Zato što smo zaista dobili knjigu koja je genijalna, koja je suštinski kao neki ono novi Bolanjo. Aha, okay. I ima taj moment tog, kako kažem, detektivska književnost u najboljem smislu. Dakle, da. To je visoka književnost spakovana u jedan detektivski roman. Ali je, ispostavilo se, znaš, da on ne pere njih. Da. Znači, u svakom smislu, ono, ali pritom, nema tu ni onog nekog sentimenta sad jadni mi koje su Francuzi ugnjetavali, da. Nego je krajnje objektivan. Dakle, ti kad čitaš tu, ti ćeš i o njegovima i o Francuzima saznati sve najgore. Da. I s te strane knjiga zaista funkcioniše. Pritom je meni to bilo jedno neviđeno otkriće jedne scene, nekih zemalja, nekih tržišta, nečeg što ti nisi znao da postoji. Dakle, da ti kao pomisliš tamo neki Senegal ima neku književnu scenu, da tu postoje kultni autori, autorke, da onda da postoje ta neka ekipa u Francuskoj afričkih pisaca koji su baltene ono klan za sebe, razumeš, da oni sad međusobno nešto tu šuruju. Pa da, to je meni sad postalo zanimljivo u posljednje vreme, jeste, a to je da se bacam zapravo na afričke pisce i na... Ima tu sjajnih stvari. I na jugoistočnu Aziju. Da, to je dosta terra incognita još uvek. Da, recimo sad smo čitali supruga ja simpatizera dobitnika Jelte Pulitzer. Treba da izađe miniserija sa Robert Downey Jr. Izgleda genijalno. Jel da, to je vijetnamski pisac, da napomenemo ljudima. Pa onda smo čitali, ne znam, Krvave latice, ne znam šta sam još čitao još od ovih nekih afričkih pisaca koji su zapravo jako dobri. I tu sad ima i sad ono Kongo, Obala slonovače, to, Senegal. I sad ti otkrivaš jedan glas, odnosno otkrivaš glasove i otkrivaš uglove posmatranja koji ti poznate stvari osvetljavaju iz novog ugla i sad one dobiju to potpuno drugu dimenziju. I sad počneš da sklapaš slagalicu sveta pa, na neki način. I znaš, imaš taj moment da si ti s jedne strane kao iznenadiš, jao, pa vidiš šta sve ovde postoji, kako ovi ljudi, a onda pomisliš, čovječe, koliko sam ja živeo u predrasudama. Da. Ja se ljutim na predrasude koje recimo Zapadna Evropa ili Amerika imaju nama. Kad pomisle da smo mi sad neka zaostala ono rupa gde ne postoji ništa, a onda kao shvate da postoji ipak neka ozbiljna književna scena u ovom regionu, a onda se ti strašno začudiš što zemlja od 30, 40, 50 miliona ljudi ima pisce. Da, ne znam šta. Pa čekaj, kakva je to vrsta rasizma zapravo, kulturnog rasizma. Ja baš gledam sada šta sam poslednje pre tog talasa čitao. Evo sad ovde vidim Nagiba Mahfuza, egipatskog Nobelovca. Kada je ta knjiga izašla, mislim, ono, to je poslednje što sam pročitao. Ali ćeš takođe od tih ljudi, kad im ti kažeš, aha, vi ste iz Egipta, znam, i onda im navedeš njega, oni će se uhvatiti za glavu, kao recimo kad naš ti sad, oni kažu, jao Ivo Andrić, kao ljudi, ono, znaš šta, ali mi smo došli do te tačke da kada stranac dođe i zna za Ivo Andrića, ti se oduševiš. Pa znam, ali nije li to tužno? Pa, tužno je, ali je ali realno. To je rezultat isto, vidi, to je rezultat takođe odsustva kulturne politike. Radeći u izdavaštvu, ti vrlo lako možeš da detektuješ, što može i da te povuče, a nije baš dobro, da se okreneš isključivo izdavanju knjiga da ćeš dobiti pare za prevod. I kad krene to da te vuče, to je jako veliki problem. Znaš, imaš ono evropski fondove koji ti daju, recimo, ono, pa tu moraš da objaviš neke dobitnike EU nagrade za književnost, ima svega i svačega. I dosta zapravo izdavača se ukopalo s tim. Zato što su krenuli, aha, dobit ću dobre pare za ovo, i onda objave knjiga koju niko ne čita, oni kao izdavači izgube ugled i na kraju sve to ode. Super je kad možda dobiješ grant. I super je kad ti za Tirzu daju grant. Da. Ali ne treba grant da ti bude motiv da objaviš neku knjigu. Knjigu objavljaš zato što misliš da je genijalna, što misliš da treba da se objavi. Ako još uz to postoji prilika da se dobije neke pare, to je super. Zato se zoveš urednik. Pa biraš. Znaš, ali onda vidiš kulturnu politiku, recimo, vidiš kako Skandinavci ulažu. Jer vidi, sve su to mali jezici. Koliko ljudi govori norveški? Pa da. Ne mnogo više nego srpski, ali tako? Ja sam od Norvežana, ja sam stao sa norveškim pisima, sam stao kod Knuta Hamsuna i nisam se mrdnuo. Ne znam ali, sam čitao nešto. Ali su oni, imaju generaciju sjajnih pisaca. On je Erlend Lu, dakle on. Pa ja mislim da je on Norvežanin, ali recimo imaš ovo Karlu Vajak Naozgora koje smo mi objavili. Onda imaš ovu Vigdis Hjort koju je objavila, čini mi se, Štrik ili tako. To su vrhunski autorki autor. Da, ali ja moram priznati da se meni ni Erlend Lu uopšte ne dopada. Erlend Lu je bio dobar prve dve knjige, onda je ušao u manir. Ali dobro, prodaje se čovjek, kapiram ga. Poenta u tome da Norvežani će ti dati za jednog autora tri puta grant. Znači za tri njegove knjige, ne jednu, nego tri. I znaš ti koliko je to nama značilo da mi pokrenemo fenomen Knausgora u Srbiji. Jer kad smo se odlučivali da objavimo Moju borbu, on ti kaže, vlasnik prava, vidi, imaš 6 delova, treba se kupe prava za njih.
to košta toliko, pričamo 10.000 evra. Da. Pa o riziku objavljivanja 6 knjiga koji imaju 3.500 strana autora za koga je ovde, misliš da niko nije čuo, ipak su bili čuli. Da, da. A onda ti kažu, ovi, dobro, evo, mi iz Norle ćemo da damo neki, pokrićemo taj prevod. I tebi to malo ipak skine neki teret i ti onda uletiš u to, rezultat je poznat. Čovjek je postao kultni pisac ovde, ali bez podrške njihove te agencije ne bi toga bilo. Srbija, kad bi ulagala delić toga što ulažu neke zemlje u te stvari, kao Holandija, kao Švedska, kao Norveška, pa vidi, obrazovaniji čovek koji dođe sa strane bi verovatno rekao Srbija, ha, Velikić, Basara, ne znam, Srđan Valjarević, Vlada Arsenijević. Da. Dakle, ne bi bio Ivo Andrić samo. Zato što je besmisleno. Ivo Andrić je čovek koji je mrtav 50 godina. Ajmo da vidimo šta se dešava. Ajmo žive pisce. Jer živi pisci su oni koje i mi objavljamo kao buka i koji se ipak generalno u svetu čitaju.